krv ti jebem u pić. Šta se tebi rođe desilo? Kako si sladak. Slušaj, dečko. Marš iz radnje, krv ti jebem, marš da te nisam očima tvojim vidim. Marš iz radnje, jebem li ti pleme, ti jebem pleme. Alo, javuz, nametar od mene, sačka, rifete imam derpašta u radnji, sačka, ne pita me ništa. No i kod mene je bio, kod tebe da pošalje policiju gore. Nosite ga u pičku mater od mene, zguzit će me ovaj, jebot. Pošalj poruku samo od derpašta. Nosi ga u pidu. Golotinja napiši samo, hajde. Jebot, nosi ga od mene. Piš. Šta si mene za utro? Alo. Šta si? Ajde, tebi neće ništa, materi mi. Onda me ko vidi sa njim, ko ćeš već u sramotu. Vala, baš gdje ne ga nađe majke ti na pijaci, Bog ti jada. Šta je ovo? Ovo mi je dala 10.000 da se... Koji ti javuz jebo sve svoje? Moj šefkete, ja bi za 10.000 skočio s ove garaže dole na glavu. Dobar si rođo, da je više takvih valjalo. Dobro, pa ništa kad budeš imao jedno 80.000 imam dobar džip za tebe. Ja, a skupit ću ja brzo ovako. Skupi 80.000 za tebe, ekstra cijena košta 320 u salonu, gledaj ga. Nego kako imaš auto do 12 milja šećera? Do 12, jebo ti šećer, pleme, nemoj me tako zvat, puknut ćete šećernicom u glavu, sanjeće šećer i dan i noć. Derpaš. Slušaj, Seri da je ova dvica. imaš 8.200 ko za tebe, možeš se guzit nazad i dan i noć, nećeš joj ništa da... Sjedaj u auto do policije, u moj auto. 8.200 za tebe, sad moraš imati ovu evropsku licencu, šću. Dobri amortizer nazad, možeš ih ljuljat po bazan, tamam za tebe. Evropsku vozačku dozvolu za njih. Sad će policija, ovdje dolazi će policija. Ništa, kurčina imat ćeš, ajde. Da prostite, mlade. Mlade, ja se sviđavam na riječniku, meni ovako proleti nekad, halale, čuješ? Ništa. Izvin, bogat, aj. A ja, snaklas ti sa njim slušat svašta. Jebo vas.